батарейский нет. Кочевой батарейский нет. Ne dira, ne dira. Gole žice. Je to struja? Da. Ne kuga se struja. Možete samo malo od auta, pošto je tamo zgole žica. Da ne budela struje. Samo nemoj dirat auto. Gole samo žica da ne budela struje. Pošto ne skuča. I ključi još jedna ekipa. Ovdje sa ljekarom može i to. Nemojte ići na liču njena. Neće, on i to kao kori uzio ravacije. Je, hoćeš i treba nešto od dokumenata njih? Treba mi ako ima. Ima, evo. Je, akumulatora ovdje. Dobro je ovo prošlo. Ovo je prošlo dobro. Da. Curi malo dobro. Više pola. Curi malo ovaj kapi, kapu, kapu. Onda je probijen.
Vodač. Šuri malo gorije. Ej, si dosta se treba isključiti. Dole žice, nemam pojma odakle ide. Pa komplet isključ. Kontakt radiš. A? Kontakt isto radi. Pa čim kineš sve mu ne može da nema ništa. Дуванья не имеешь.